Već izvjesno vreme antizapadna retorika prema Sjedinjenim državama javno je ublažena. Zvaničnici ističu da Vašington ima više razumevanja za interese i poziciju Srbije od Evropske unije. Kako prema sankcijama Rusije, a posebno prema Kosovu. Poslednji primjer je kriza oko KM tablica koju je rešila ili odložila Amerika. Da li sve ovo nagoveštava mogućnost da Vašington ima bezbolniji plan za Kosovo, prihvatljiviji i za vlasti u Beogradu od plana Scholz-Macron i da se Srbija polako od Evropske unije okreće Americi. A sa druge strane, predsjednik Vučić i dalje odbija da spoljnu politiku Srbije usaglasi sa Evropskom unijom. Srbi sa severa Kosova napustile su lokalne institucije. Također, Vučić je primio i savjetnika Ramazana Kadirova, dok se u javnosti relativizuju rezolucije Evropskog parlamenta koje traže ne samo uvođenje sankcije Rusiji, ako Srbija želi i dalje da koristi predpristupne fondove Evropske unije, za mnogi analitičare sve ovo znači da Srbija na delu odustaje od svoje zvanične politike u posljednje 22 godine, a to je članstvo u Evropskoj uniji. Šta je istina? Ako je ima i ako možemo da je nađemo danas, reći će nam Draga Šormaz, direktor Severnoatlantskog saveta i doktor... Opet je pogrešio. Ali treći put ga opominje. I doktor Dragan Petrović iz Instituta za međunarodnu politiku i privredu. Ali stvarno... Ne, on bi to volao. Ali uvek ne bi pogrešio. To se babi snilo. Dobro, ja se izvinjavam Šormazu i Evroatlantskom savetu. A nema Severnoatlantski, takav nema. Severnoatlantski je NATO, mislim, to je malo više. Hajde za početak da pitamo naše goste da li se varamo u utisku da je prema Americi malo ublažena retorika ta antizapadna koja je trajala. Da nekako Amerika se sada pomalo i hvali. Pa znate šta, mi koji se bavimo spoljnom politikom, barem u institutu u dužem vremenskom periodu, postoji jedan utisak, ja uopšte u širem jednom periodu, da Evropska unija ima blažu politiku prema srpskom faktoru od Sjedinjenih Američkih Država i možda Velike Britanije. I to je jedan utisak koji polazi od empirijskog iskustva, a takođe je jedan utisak da koji naravno da Evropska unija više vodi računa sa drugim svetskim partnerima kao što su Kina, Rusija i da sve to umekšava mogućnost Beograda. Ja sam recimo sa kolegom Đukanovićem napisao knjigu Stubovi spoljne politike Srbije, EU, Rusija, SAD, Kina recimo. On je sad profesor na FPN, to ima 10 godina da smo objavili i mi smo došli od prilike tada. To su ono Tadićevi i Jeremićevi stupovi. Jeste, ali bez obzira, složit ćete se da su to neka 4 po najkrupnija centra moći, s tim da sad imamo i neke koji dolaze Indija i tako dalje. Ali od prilike postoji jedan utisak da je Evropska unija, kako sam zvanični Brisel, tako njene najjače članice, takozvane, kako kaže Ramsfeld, stara Evropa, to je termin još od 2003. gde on vidi Nemačku, Francusku, Italiju, koje imaju nekako najspecifičniju politiku za razliku takozvane nove Evrope. E sad, naravno da je kratkoročno moguće određene promene, ali gledajte, ako gledate, recimo, ovdje spomenuli smo Kosovo i Metohiju. Nisam vas razumeo, znači vi mislite u institutu da Evropska unija ima blaže stavove prema srpskom faktoru. Znači, suprotno ovo što smo rekli. Pazite, vidite, ja sam rekao u dužem roku. A sad moguće su kratkoročne oscilacije i uvek je moguće nešto novo. Ali sa jedne strane, ako smo spomenuli Kosovo i Metohiju, 5 članica nisu priznale Kosovo i Metohiju. To su Španija, Rumunija, Kipar, Grčka i Slovačka. Dakle, evo i to je jedan podatak. Dakle, mada, citirao bih Branka Pavlovića, i ja tako mislim, ali ajde da ga citiram, on je napisao jedan tekst u kojem je izneo da su stavovi, ovo što ste spomenuli, van der Leyen i Scholz-Macron zapravo oduzeli neutralnu poziciju Evropskoj uniji u pregovorima oko Kosova, što bi po njemu
njegova ideja u tom tekstu, ja mislim da je pečat objavio, ne znam, Novi standard takođe, da je to šansa za našu diplomatiju da učini izvestan otklon od Evropske unije u daljim pregovorima oko Kosova i Metohije, da bude kao medijator. Dakle, Evropska unija je nezaobilazan faktor iz to razloga, prvo što smo mi u Evropi, drugo i tako dalje, ali da se pokuša, jer su oni izašli iz okvira neutralnosti. To znači da su i one onih pet zemalja koje Kosovo nisu priznale, u suštini se složile sa planom Scholz-Macron. Možda prečutno. Ako je on prečutno. Možda prečutno. Ako je on postao plan u kome se traži da mi ne pravimo problem ako Kosovo u jedinim nacijama. Moje skromno mišljenje, evo da imam ja svoje mišljenje, jeste da je bilo više predloga Išingerov plan, ne znam, Atisari, i da je to, setimo se, i u Republici Srpskoj. Bilo, ali sad i ovo nas... Tako da možda ne bismo trebali ovo da doživimo, možda, moje skromno mišljenje, nego na jedan lep način da to, ajde kažem, eskiviramo. Znači, da uložimo taj predlog, da razgovaramo o njemu, ali da unapred znamo da nemamo interesa da ga prihvatimo. Da li se sad, da pitam ja Šormaz? Pa samo da odgovori na pitanje da li, znači... Jesmo rekli nešto mi u najavi razgovora, da se ublažava retorika prema Americi. Dobro. Petrović kaže, možda kratkoročno... Hoćeš da čuješ drugog sagovornika, okej. Izvolite. Pa možda se ublažava retorika, ali bilo je primjera da se ublažavala retorika i ranije. Postoje stvari koje su činjenice. I meni je žao što mi koji se zalažemo za te činjenice, ne uspevamo baš do kraja da probijemo, vjerojatno smo neuspešni ili nemamo dovoljno alatki da to uradimo, da se shvati već jednom, a ovo što nam se danas dešava, temi o kojoj govorite, dešava nam se između ostalog i zbog rata koji agresije Ukrajine, Rusije na Ukrajinu. Amerika je nezaobilazni faktor, jedina svetska sila u svetu. Jedina. Ne postoji druga. Evo u Kini su trenutno u nekoliko gradova demonstracije koje, naravno, pošto je komunistička država, ne možemo da vidimo, to su stotine hiljada ljudi na ulici. Korona uopšte nije završila svoj posao. Interesantno da svi oni koji govorimo o tom nekom multipolarnom svetu, evo su protesti u Iranu, evo su protesti u Kirgistanu juče, evo su... Samo nema protesta u toj Evropi. I ne raspada se ništa u Evropi, nego je cena gasa došla na cenu koja je bila u januaru mesecu. A sad se najavljuje i pojeftinjenje struje. Možda odgovoriš na pitanje. Sve se suprotno. Šta je odgovor na, šta te interesuje u odgovoru na pitanje? Da li se Srbija polako pomera prema toj jedino? To što radi Srbija, ako radi Srbija, to je pogrešno. Zato što Sjedinjene Američke Države i Evropska unija su saveznici. I oni će ostati saveznici. Zato što su im zajednički interesi. I Sjedinjene Američke Države mogu samo da pomognu u slučaju o kome pitate da dođe brže do dogovora između, a najvažniji su Beograd i Priština, jer mora da dođe do dogovora između Srba i Albanaca. Nebitni su i Rusi, i Amerikanci, i Belgijanci, i Francuzi, i Nemci. Srbi i Albanci su najbitniji. Mi moramo da se dogovorimo. Oni nam pomažu da se dogovorimo. Dakle, tačno je, Evropska unija nema očigledno toliki uticaj i ona kad malo poupadne u neki problem koji ne može da se, znači situacija u kojoj se zaglavimo svi zajedno sa njima, e onda dođu Amerikanci i reše taj problem. E sad imam ja to potpitanje. Rade zajedno. Znači to je ono što je bitno da se kod nas zna. Hoćeš da kažeš da pomeranje od Evropske unije ka Americi i je pogrešno. Naravno da je pogrešno jer oni sve rade zajedno. I to će vam Amerika reći da je pogrešno, to pomeranje. Jer oni sve rade zajedno. Bukvalno sve. Amerika samo pomaže Evropskoj uniji jer je Americi interes da ne troši svoje kapacitete baš na svakom ćošku planete ako ovde može u dvorištu, kao što je ustalo mi rekao gospodin Petrović u jednom trenutku da je ovo Evropa i da naravno da Evropska unija neće da se... Znači, ovo je dvorište Evropske unije, geostrateški, to tako i Amerika posmatra. I ona ne želi da se to promeni. A zašto onda preuzima na Evropskom kontinentu i posebno na Balkanu Amerika vodeću ulogu? Zato što jeste njena uloga vodeća, jer bez Amerike nema... Lepo ste rekli to. Bez Amerike nema bezbednosti u Evropi. Dobro. To je pokaz. Znači, bez Amerike, da nije Amerika napravila NATO, tu groznu reč za Srbe,
Danas bi se u Portugalu pričao... Danas bi se u Portugalu pričao ruski, jer Staljin ne bi stao. Da. Znači, razumete. I pokazuje i Putin, i imperijalna Rusija, da nikada ne bi stali, da nema Amerike. Znači, Amerika je faktor stabilnosti i mira na Balkanu. Vi razumete ovu rečenicu, jer je to nekad pisano za Slobodana Miloševića. Ne na Balkanu, ne u Evropi. Znači, u Evropi. Ali imam još jedno potpitanje. Da li to znači da je Evropska unija, kao Evropska unija, toliko nesposobna, toliko, ajde da kažem, beskorisna, toliko, mogu da upotrebim i tu reč, kompromitovana da ne može da napravi nikakav uspjeh. Sad sam rekao da je cena gasa na nivou januara prošle godine nije nesposobna, ali Evropska unija je porodica starih država, ali je nova birokratija. Nije tako stara kao što je Francuska, kao što je Nemačka, kao što je Britanska. I drugo, komplikovana je. Mi smo svi ovde, samo ću time da shvatimo šta je Evropska unija, mi smo svi ovde graknuli u vreme korone na Evropsku uniju, a Evropska unija nije imala nikakvu obavezu da se bavi koronom. I sad će neko da reći kako to? Zato što nema zdravstvo dogovoreno unutar Evropske unije kao zajedničke, jel razumete? Svaka država je za sebe. Ali ova teza da Evropska unija nema mogućnosti, ovo što Milorad forsira kompromitovana, meni baš nešto nije jasno. Za razliku od Amerike. Ne kažem ja to, to nije moje mišlje, to je mišlje političkih analitičara. Dobro, sad će ga ti izgovoriti. Mislim, ne govorim ja svoje mišlje. Sad čekajte, ali za razliku od Amerike, koja može da priča, da preti, ali ne znam čime, Evropska unija ima mehanizme, kad je u pitanju Srbija, evo, pare, predpristupni fondovi, otvaranje poglavlja, kretanje prema Kosovu. Prema Kosovu, prema Kosovu. Pa nismo zaslužili, pa zato nismo otvorili. Prema Kosovu. Vizna liberalizacija, otvaranje pregovora i njihov put ka Evropskoj uniji. Znači, ona ima mehanizme. Amerika nema, osim sile. Ali ovde se ne radi o sili. Ko primenjuje silu, prema njemu se primenjuje sila. Ko je neposlušan politički. Kako je to moguće kad ima mehanizme da je ona nemoćna? A izgleda tako. Znate kako, sam način odlučivanja u Evropskoj uniji i ono što sam spomenuo, postoji stara Evropa, dakle, Nemačka, Francuska, Italija nisu samo najstarije zemlje koje su formirale 1957. Rimski klub, iz čega je proizašlo za ugalj i čelik, Evropska ekonomska zajednica, Maastricht, 92. i sve ono što znamo, već i one objektivno imaju najjače ekonomije, pre svega Nemačka, zatim Francuska i u nešto manjoj meri Italija. Pa Italija. Dakle, te tri zemlje, baš tim redom, su i ponajkrupnije. Drugo, i naši najveći partneri. One neki način i kreiraju najviše politiku. Pogledajte samo njihovu specifičnu težinu. Nemačka je bez sumnje vodeća zemlja Evropske unije. Ali Francuska ima tri elementa svetske sile koje Nemačka nema. To je stalno mesto u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija sa pravom veta. Drugo, ima samostalno nuklearno oružje koje je pronašlo u Sahari još u januaru 1960. Dakle, i na kraju ima ostatke kolonijalnog carstva, takozvane prekomorske departmane koji su integralni deo nacionalne teritorije i koji su predstavljeni, dakle, Nova Kaledonija, Martinik, Gvadelup, Reunion, Majot, Tahiti, onda Francuska Polinezija, plus Frankofonija, gde je i Srbija posmatrač, a to su suverene države koje su kulturološki objedinjene. I to daje dodatnu snagu Parizu. Kada se sve to sagleda, naravno Italija ima svoju, Španija ima uticaj u Latinskoj Americi, kulturološko, civilizacijski, Portugaliju, Brazilu i tako dalje. Dakle, zemlje Evropske unije, takozvana stara Evropa, su centri, kreatori nečeg specifikuma i u odnosu na SAD, a za razliku od SAD i takozvane Nove Evrope, to su slabije zemlje Istočne Evrope, koje uglavnom imaju negativne istorijske iskustva sa Rusijom. Estonija, Letonija, Litvanija, Poljska, pa čak i Rumunija. Ove zemlje koje sam naveo, takozvana Nova Evropa po Rumsfeldu, ona je više okrenuta Vašingtonu. Iako je de jure u
Briselu. Tako da recimo poljski predsjednik mnogo više obraća pažnju na stavove Sjedinjenih Američkih Država nego na zvanične stavove Brisela ili vodeće susjedne Nemačke. Znate, kada se sve to sagleda, onda se vidi da takozvana Nova Evropa je više pod američkim uticajem. Mi također možemo vidjeti, gospodin Šormaz je spomenuo ukrajinsku krizu. Ako su kreatori jednog bloka sa druge strane, SAD, Britanija i NATO, ko je njima najbliži? Poljska, Litvanija, Estonija, Letonija. Dakle, one više gledaju, što kaže NATO i SAD, London i Washington, nego što kaže, recimo, Berlin, Rim ili Pariz. I sa tog aspekta, stara Evropa je srce Evropske unije. I, međutim, ovdje je nezgodno to, što su upravo Nemačka i Francuska, dakle, upravo taj centar koji bi trebao da bude najviše autohton, koji treba da predstavlja upravo tu srž, da li jedan dokument koji je realno teško prihvatljiv za srpske interese. I to u ovom slučaju otežava našu poziciju. Nikoga nije video, sem onih koji su ga dobili. Da, govorimo načelno. Da, načelno. Da, moram da se ogradim, više sam čitao u štampi. I to je predlog. Da, o njemu se, o predlogu se razgovara. To da, nije rešenje. Da, da. Znači, ljudi, mi stalno govorimo kao da je nešto rešeno. Zato što je u jednom trenutku ostavljen utisak da je to kao uzmi i ostavi. E, pa ja sam to rekao u jednom trenutku kao Šormaz, ne moramo previše ozbiljno da to shvatimo, nego kao jedan, spomenuo sam Išingerov plan. U redu, nešto je tu dobro, nešto nije, idemo dalje, recimo. Dakle, to je predlog. To je predlog, tako je. Ali evo šta je Evropska unija. A da li je ultimatum? Da li je ultimatum? Moja, ne, nije ultimatum, nego predlog. Znači, lijepo kažu ljudi da će se razgovarati. A mi kažemo, važi, razgovarat ćemo se. I pristajemo da razgovaramo, ali prvo da se ispuni sve iz prethodnog sporazuma, da bismo pravili novi sporazum. Znači, a ja ću biti precizan, namerno, nek se to svidi ili ne svidi bilo kome, a uzmete, pogledate na sajtu Vlade Srbije i pogledate prvi član sporazuma, Briselskog sporazuma, u kome piše formiranje zajednice opština sa srpskom većinom, na srpskom jeziku. Jasno piše da smo to potpisali, znači i tako se šta kaže. Šta je to sporno? Ništa nije sporno, nego mi stalno govorimo zajednica srpskih opština. Da. Meni malo deluje drugačije, zvuči, ali... U Ahtisarijevom planu nadležne nezavisnosti je taj plan mi nismo pristali. Kako plan nismo, nismo pristali kad u njemu piše zajednica, mi hoćemo zajednicu. To je prepisano iz Ahtisarijevog plana, nezavisnostki sporazum koji smo potpisali. Da, da, da. Dobro, znači, dobro. Potpisali. Ali evo meni, baš mi jedna prijateljica šalje poruku dok ovo, pošto gleda na TV, ovo živi radi u Nemačkoj. E, svakaj čas, sa mužem, sa porodicom, i ona kaže, suprug i ja smo u petak, da bismo znali šta je Evropska unija, suprug i ja smo u petak dobili ukupna primanja za mjesec novembar od 20.000 evra. U novembru se isplaćuje dve plate, 20.000 evra, ali u novembru se isplaćuje 13. plata, takozvane božićne pare, zbog Božića koji ide u decembru, plus smo dobili povraćaj poreza. Kaže, to je demonstracija Evropske unije, a ne neke druge priče. Znači, građani Srbije treba da znaju da to jeste Evropska unija. I da tako se u Evropskoj uniji, ovo jeste najmoćnija država Nemačka, ali i svi drugi, pazite, Poljska je 10 puta povećala svoj bruto nacionalni, bruto domaći proizvod od kad je članica Evropske unije. Evropska unija je dovoljno moćna. Nama, zašto, šta je greška u Srbiji? I ja tvrdim da je to naša greška odavno. Mi stalno mislimo da su države koje, u kojoj jedan čovjek odlučuje, bolje zato što nam se čine rješenja efikasnije jer su brža. Kaže Putin, to je to, kraj priče. Kaže si, to je to, kraj priče. Ili onaj iranski zamotani pop koji on odlučuje kako će država da se vodi. I onda dolazimo u situaciju da su te države u stvari neefikasne, da nisu dobre za svoje građane, da su u tim državama građani siromašni i tako dalje. Još davno je dokazano da je diktatura mnogo skuplja na kraju od demokratije. Tako. I on nije pop, nego je mula, nemoj. Dobro, sve, ja to ne mogu i nisam jednostavno, nisam toliko religijezan čovjek da bi sve te stvari zapamtio, ali sve jedno. U svakom slučaju, Evropska unija jeste spora. To naši građani moraju da znaju. Ona jeste spora, ali Evropska unija je temeljna. Oni kad nešto krenu da rade, oni to završe.
i završe pozitivno za svoje građane. Kao ovo pitanje, vidjet ćete. Mnogo hvalite tu Evropsku uniju, ali nije zaslužio. Vi ste mene pozvali, zato što ste mislili da ću mnogo da hvalim Ameriku. Da. Je tako? Ne, nismo te... Ali ja sam namerno izabrao da govorim više o Evropskoj uniji. Zašto? Zato što će Srbija biti član Evropske unije. Zato što građani treba da znaju da je prednost. Koje godine? 33? Ali, pa zavisi od nas. Mogli smo da budemo i 25. Već sam ja pomalo zahtev za 25. Ne može 33. Može 30. Zato što zbog izbora. Dobro. Znači, ali moguće da mi budemo pre na način na koji su ušli Rumunija, Bugarska i Hrvatska. Oni su ušli na pola. Političkom odlukom da se... Tako, političkom odlukom može. Zbog rata Ukrajine. Jer je Srbija već spremnija od mnogih. Zašto bi se oni bavili našom, na primjer, i crnogorskim putem ka Evropskoj uniji, ako mogu da se bave moldavskim i ukrajinskim putem, a mi već da budemo članica. Da ne troše na nas energiju. Hoću da pitam Petrovića u vezi sa ovom temom. Da li je sad Srbija, pošto nam je tema udaljavanje od Evrope, približavanje ili Rusiji ili Americi, da li je sad Srbija u situaciji da kao nikada u svojoj istoriji je razapeta između istoka i zapada? Je li to tačno? Pa, kako, kao nikad u istoriji. Bilo i kroz istoriju, ali tako. A kad nije bilo? Vidite, šta bih ja sam mogu da kažem nešto važno, a da bude korisno, vidite. Pa zato smo vas pozvali. Za ovo pitanje što ste naveli i za pregovore oko Kosova, tu ima jedna caka koja je malo nezgodna. Naime, što se tiče zajednice srpskih opština, mi možemo da pratimo da većina naših političara s pravom kaže da smo mi davali kroz briselski implementaciju briselskog sporazuma veoma značajne ustupke, a da sa druge strane nije realizovana zajednica srpskih opština. Dobro, to se ponavlja. Postoje ozbiljni radovi u pravnim i političkim naukama koji se bave zajednicom srpskih opština, kako je ona definisana u briselskom sporazumu. I ona tu nije precizno određena. Dakle, ona je prilično neodređena do kraja. Ali ima nekoliko stvari koje su prilično neprijatne za naše interese i radi toga. Dakle, ona definiše srpske opštine u okviru maltene neke tuđe države. I to je suštinski problem briselskog sporazuma. Što on na neki način, pazite, postoje vrlo ozbiljni autori, profesor Rakić sa pravnog fakulteta, doktor nauka Subotić, i sad ne nabrajam, znači ima mnogo radova. Imate na kraju prvu publikaciju koja je objavljena 2013. uradili su sudija. Čekajte, mislim da sam čuli pogledaj. Šta to znači? To znači zapravo da mi činimo ustupke i to pravdamo da nam je obećana zajednica srpskih opština koja nije došla na realizaciju, ali čak i ako se realizuje. Recimo, citirat ću profesora Fakulteta političkih nauka, Dragana Đukanovića, koji kaže, pazite, ja sam objavio među prvima zajednicu srpskih opština i kao naučni rad u Međunarodnoj politici 2013. i u knjizi Geopolitika Balkana, koju nisam ponao, ima čitavo poglavlje. Šta je sporno? Onako kako je ona definisana po Đukanoviću. Zajednica opština sa srpskom većinom ne jača srpski element na Kosovu. Na neki način. Ali ovako, vi kažete... Pa neki, pola sveta je priznalo to kao država. Mi ne priznajemo. Jer mi kažemo naša južna pokrajina. Čekajte, jel kažemo južna pokrajina? Mi kažemo, ali... Je li kad je stvarno Kosovo bilo deo pokrajine, pokrajina u Srbiji sa elementima federacije, jer su imali... Nemoj da pričaš u prošlosti i dalje. Jel su važili neki zakoni na tom Kosovu? Jel su imali skupštinu? Važili su. Što mi ne doživljavamo zajednicu opština sa srpskom većinom kao jačanje Srba u našoj južnoj pokrajini. Slažem se s vama, ali samo da navedem kolegu Đukanovića, koji sigurno ne pripada nekim ekstremnim nacionalnim krugovima, naprotiv, on je bliži građanistima. Moje strano mišljenje. Vidite, ne mislim, oni to misli za sebe. Inače, mi smo napisali u knjigu zajedno i čak mi je bio mentor za jedan doktorat koji sam obranio. Digresi. Ali vidite, okej, da kažem da cenim čovjeka. On je naveo da po ustavu albanske kosovske države oni pokušavaju da smeste zajednicu srpskih... U ustavu naše južne pokrajine, jel može tako? Da, može i tako da se kaže. I kad je bila pokrajina, imala je ustav. Da, oni žele da podvuku zajednicu srpskih opština
u one ingerencije koje oni inače daju bilo kakvoj teritorijalnoj samoupravi. Drugim rečima, da bilo koje druge opštine sa albanskom većinom mogu nešto slično, odnosno ingerencije ZSO su prilično nedorečene. To sam teo da kažem. To ne piše u sporazumu, izvini Petrović. U sporazumu pišu nadležno oblasti kojima će se baviti. Dobro, oblasti. I ali u sporazumu piše da će statut odrediti nadležnost. E da, samo da se odpomenem. Znači, statut moramo da... Pošto ja nisam pravnik. Ali oni nisu doneli statut, nisam ni ja sam političar. Šta su ovi pravnici citirali u njihovim radovima? Pošto meni je bila dužnost da pogledam sve te radove. Oni kažu da je ZSO napisano nadzor nad oblastima, ekonomije, zdravstva i to. Ali oni tvrde da taj nadzor nije sam po sebi i apsolutno sprovođenje svih tih stvari. Pa statut mora to, o tome pregovaram. Ajde rezimiramo. Mislim da bi bilo, šta se dešava u praksi? Albanska strana, što vidimo, ajmo da pustimo sad ova tumačenja, to bi zaista trebali ozbiljni pravni stručnjaci da se bave time. Albanska strana pokušava derelativizira to što je potpisano i da relativizuje ZSO. To je tačno. Ono što je naša suština bi bilo da se zaista pokuša to nekako uokviriti. Eto, pa to i radimo. Pa za to se borimo godinama. Pa zar nije napuštanje lokalne administracije na severu Kosova pritisak da se počne sa realizacijom zajednice? Jeste, ali vidite koliko smo tu u nezgodnoj situaciji i dalje. Sami. Jer više naroda živi ispod Ibra srpskog naroda nego iznad Ibra. Dobro. Jer imamo 6 opština iz kojih nismo izašli. Ima. Imamo. Dobro, i Štrpce i tako dalje. Radimo i, znači, moramo da napravimo funkcionalno, to dole mora da funkcioniše za sve građane. I zašli smo sada, tačno. Sa ove mi ovako, otprilike ovako. Potpisali smo briselski sporazum, on je značio integraciju severa Kosova u kosovske institucije, za to je trebala da se formira zajednica od 10 opština. Tako je. Nije formirana... Ne samo od 10. Ne samo od 10. To je takva zajednica. Od 10? Da, ali piše da mogu i druge opštine da se priključe toj zajednici, ali ovih 10 treba da budu složne u tome konsenzusom da donesu odluku da može. Naprimjer, Gora može da bude. 11. Može Priština da izrazi želju da bude deo te zajednice. Pa bi to voleo da vidim. Pa dobro, može. Pazite, formalno kako je napisano, može. Hipotetički da. E sad, da li će oni da donesu i onda ove 10 odlučuje da li će da prime ili ne u tu zajednicu. Razumete? Znači, može da bude i više od 10. Ne mora tih 10 da bude. Poenta je šta će one da rade, tu se slažem, koje će im biti. Ali mi stalno vršimo ovde zamenu teza na osnovu želja, recimo, Kurtija i njegove vlade. To što on želi, to je njegova stvar. Mi pregovaramo na osnovu onoga što je napisano. Statut je bitan. I zato u narednom periodu mora taj statut zajednice... Tu ima kontraverzi. Ali tu ima kontraverzi. Neko kaže, ima statut. Ne ima statut nikad, pa kad je usvojen. Nije formirana ni zajednica da bi bio usvojen. Ne. Ne, nije usvojen, nego napisan. Pa to oni su ga pisali. Tamo su ga oni pisali u Prištini. Eto da se vratimo na glavnu temu, Evropa ili Amerika. Pošto svi mislimo... Hvala Bogu, što se vratim. Dobro, kaže. Ajde. Izvoli. Izgubili smo pola... A šta, nema veze? Dobro, ovo je osnovno bitno. Meni je bitno nego... Hvalimo Putina, šta hoćeš? Ovo je treća tema gde govorimo o Kosovo, a sad hoćemo govorimo upravo o ovome što će reći. Ovako, u kontekstu Evropa je nesposobna, kilava i tako dalje. A ja samo kažem usporena, ali nije... Dobro, evo usporena. Pa i to je dovoljno. Amerika je iznenada sila koja se pojavlja i rešava stvar. I sve reši bilo gde na planeti, tako i kod nas. I tako rešila ove tablice ili odložila problem kako god. Rešen je problem. Da li to znači da mi ipak treba da se okrenemo prema Americi i da kažemo... Ajde, završimo ovu zajednicu. Najveća greška. Da završimo ovu zajednicu. Najveća greška srpskog naroda je što je birao onoga i podržao onoga koji nas je udaljio od Amerike. Iako je američki đak, Slobodana Miloševića. Sad će kombrakom da se naljuti na mene. Ja čutim. Ali u suštini. Pa šta, i Kadijević je završio West Point, pa završio u Moskvi. Pusti sad te priče. Mislim, naravno, ne kažem ja da je to bitno gde se... Znači, imamo mi ljude koji su... Imamo mi ljude u Srbiji koji su... Nego koga, za koga je radio, a ne gde se školo. Imamo mi ljude koji su završili univerzitete u Americi, pa ovde govore protiv Amerike, zato što tamo nisu uspeli u životu posle završenog univerziteta. Pa nemoj. Ne mogu ja nekome koje... Pa kaži nešto lepo o Hitleru,
majko. Ne mogu ja da kažem... Pa pokojnik je. Ne mogu ja ništa lepo da kažem o čoveku koji je osuđen da je naručio ubistvo bivšeg predsednika države. To je za mene zločin i kraj priče. Ajde sad... Ali da se vratimo na važnije teme. Znači, od Amerike nikad nismo trebali da se okrenemo. Amerika nam je pomogla u Prvom svetskom ratu. Mislim, mi pričamo kao mi smo probili Solunski front, ali ček, kad smo došli na Krk, neko nas je naoružao, neko nas je obukao, neko nas je nahranio, neko nas je izlečio, da bismo došli do toga. To je uglavnom Francuska. Amerika i Francuska, tačno je. Inače, Versaj je kralj vožen američkom krstavicom jer su se plašili da će ga neko ubiti do Francuske obale, jer su se plašili da će mu Italijani potopiti brod ako ide zbog onih sukoba Italija i Jugoslavija, Srbija oko Dalmacije i tako dalje. Amerika nam je pomogla i u Drugom svjetskom ratu. Amerika nam je pomogla 48. Amerika je ulagala u Jugoslaviju. Pa ne moguće da nam je samo Amerika to radila. Šta nam je radila Evropa? Amerika nam je pomogla 48. protiv Staljina. Dobro. Protiv njihovih tenkova koji su hteli da unesu. Šta je zabluda? Šta je isto? Taj narativ. Protiv kojega se ja borim. Hoće li da nam pomogne oko zajednice srpskih opština? Ja mislim da hoće. A to da se vratimo sada. Ja mislim da hoće. Znači Amerika je neko sa kim mi moramo da imamo najbolje moguće odnose i po mom mišljenju da obnovimo saveznički odnos. Pustite me, priče o strateškom partnerstvu sa svima. Malte ne imamo i sa Džibutijem. Ne, saveznički odnos treba da imamo sa Sjedinjenim Američkim Državama. To je najbitnije. A da li je neko... A onda članstvo u Evropskoj uniji... Koje ne mogu, kad je ova tema da ne postoji. Znači 99. Apsolutno. Nemoj samo o istoriji. Nemoj, istorija je vrlo važna. Spusti prst. Vrlo bitno. Kaži mi. Zašto ćeš me pitati? Kada će ta Amerika, a ne jedan američki novinar, nego Amerika, zvaničnici, makar to bio ovaj Christopher Hill. Da se izvinu. To volim da čujem. Oni ne smatraju da treba da se izvinu. Zašto ne treba da se izvinu? Pa nisu se izvinuli ni Japanu za nuklearne bombe. Ali su mu odgovorili. Izrazili su žaljenje za civilne. Oni su izrazili žaljenje za civilne žrtve u Srbiji. Ali ovoj Srbiji, odnosno našem narodu, nisu ni izrazili ni žaljenje. Znaš kad će da? Više puta su izrazili žaljenje za civilne žrtve. Ajde, prosvetite me. Ne samo oni, nego čak i generalni sekretar NATO-a. Stajao je, znači... Stoltenberg, zato što smo ga negovali. To vam je Amerika, nije to njegov lični odgovor. To je odgovor u ime NATO-a. Svih članica NATO-a, znači i Amerike. Ne, ne, ne može Stoltenberg da se izvini u... Pa to ti misliš da ne može, ali oni u Savezu misle da može. Mora da se izvini jedan američki predsjednik, jer je američki predsjednik i dovoljno na Amerike. Milorade, da se vratimo. Pa vraćamo se. Jel mogu te pitati? Šta misliš, kad će Putin da se izvini? Kad će da se izvini za Ukrajinu? To je rana na ruci. Jeste rana. I mi stalno kopamo... I nikad neće da zaraste. Neće da zaraste zato što je mi kopamo, stalno. Jednog dana će nam ta rana zagnojiti, napraviti problem za celo telo. Ne slažem se s vama. Pa ti se ne slažeš, ja ti kažem, pitaj se doktore, ti kažu da li to može da se desi. Inficiraće nas. Čoveče, mi gubimo 50.000 mladih ljudi godišnje. Mi moramo da stabilizujemo Srbiju. Mi možemo da je stabilizujemo samo i jedino kao članice Evropske unije i NATO-a. Ali zašto tebi smeta da neko izađe i da kaže gospodo Srbi, pogrešili smo 99. Ne smeta mi, ja bi bio najsrećniji, ti znaš da sam ja pucao na njihove avione. Radim na tome svakog dana. I da si ih još više oborio. Ali ne mogu da se radi, pa ja ne znam da sam uopšte oborio. Tamo pišu da sam uborio dva tomahavka, ali ja to nikada se ne hvalim. A kamo seća se uborio više? Ali, hoću, pa da mi je moja država dala bolju opremu. I tvoj Slobodan Milošević možda bi oborio više. Ali problem je, znači, Amerika. Ona mora, ovaj narod to očekaj. Ma više od 99. Amerika je pobedila Italiju, pobedila Japan, pobedila Nemačku, pobedila Španiju, pobedila Srbiju i to razbila je. U paramparča. Pretila nam da će da nas... Šta je razbila u paramparča? Da, mislim, pobedila je. Mislim, vojska se povukla i tako dalje. Čekaj, stvarno, treba reći narodu. Pretila je tepih bombama. Pretila je sve čime je pretila. Ali nismo trebali ni da uđemo. Da Amerikancima ne može niko ništa. Ali nismo trebali da uđemo. Znači, ali nismo trebali da uđemo. Evo, ja ću da postavim tako pitanje. Ali samo da moram da kažem, samo jednu rečenicu, on mi ne da da kažem, jednu rečenicu, idemo dalje. Znači, mi ne treba da zaboravimo, ali mi
treba da idemo dalje zbog mladih generacija, prema tome moramo sa Amerikom da uđemo. A mi stari koji neće zaboraviti ako pišemo knjige. Neće zaboraviti ako pišemo knjige o tome, ako napravimo spomenik, ako imamo lekcije u udžbeniku. Koji spomenik? Neće, pa neki spomenik, kao što smo pravili za druge ratove. Alo, izađite iz 99. Pa ja hoću da izađem, ne daš. Evo, izašli smo, izašli smo. Jeli, Milorade, zamislite, pitam Šormaza, da li to znači? Šta, opet pita Šormaza, stani se Šormaza. Zato što smo u dijalogu. Stani, alo, imamo gosta. Čekaj, vidi. Pitam i Petrovića. Ne, ne, ovako, ja mogu ja da pitam. Kada će Putin da se izvini za ovo što radi u Ukrajini? Eto, to si ti pitao. To si ti pitao, Šormaza. Imaš pravo ti na to pitanje. Pa to je glupo pitanje, pa neće nikad. Ali šta ima Putin da se izvini? Možemo da iskoristimo za Ukrajinu? Minuta, malo, da nešto kažemo. Šta ima da se... Podsjetite ga njega i Šormaza. Ako mogu da kažem da bude neki moj blagi doprinos ovome. Mi smo imali... Mi smo imali sad jedan skup, nažalost zatvoren u institut, možda bi trebalo i da snimimo pa da ljudi vide, ali imamo te skupove. I naravno za zaposlene, to je normalno. I kolega Bošković, koga bi ja preporučio, održao je naučni skup na temu odnos između Albanije i Sjemeničke države. Država Albanija je prepoznala u Sjemeničkim državama svog strateškog saveznika po svim ključnim pitanjima i potpuno prepustila vođenje politike te zemlje SAD-u. Čistom logikom, ako Albanija vide i sve njene strukture društva i političari u SAD-u garant ispunjenja njihovih strateških ciljeva, a naši ciljevi Albanije se kose, kako mi možemo da računamo na SAD kao na strateškog partnera? Open Balkan. Jer vidite, samo da kažem, ako mogu, vi imate neke svoje strateške interese. Što se kose naši interesi sad? Ne, ja samo kažem... Hoćemo i jedni i drugi u Evropsku uniju. Gledajte, verovatno imamo još po neki interes, nego na kraju, da li nam Amerika može omogućiti da uđemo u Evropsku uniju? Samo Amerika nam to može. Ovako, polako. Vidite, ono s čega se ja plašim, i to da vam kažem, da bude prepoznato, ja se plašim. Kad je bio prihvaćen Briselski sporazum, nama su ponudili Briselski sporazum 1. To je bilo 6.-7. aprila 2013. I mi smo to odbili. Samo 10 dana iza toga je nešto dodato, upakovano, malo bolje za nas, a ono je bilo ništa. I mi smo to prihvatili. Ja se plašim da ovaj plan, ovi Scholz, Macron, koji je faktički ništa za nas i koji ćemo mi odbiti, verovatno, da će od Amerike doći nešto što će biti, a neki su izašli analitičari sa time, izašli su Boris Tadić, Dragomir Anđelković i još neki. I oni su iz svojih izvora nagovestili da to neće biti priznanje. Ja samo citiram ljude, jer nemam informacije. Nema ni priznanje, ni ovo. Neće biti priznanje, ali će sama forma da vi nešto potpisujete sa Prištinom, motivisati Španiju i neke druge države da prodube odnose sa TZV Kosovo. Eto, to je moj diplomatski stav oko ovoga. Znači, moje mišljenje ne prihvatati ništa u ovoj situaciji, jer se lomi odnos snaga u svetu. Sačekajmo. Kad smo toliko čekali sa pravom i bilo bi bolje da smo čekali za neke druge stvari, takođe moje lično mišljenje, u vezi ustupaka koje smo dali u ovih x godina, u zadnjih 20 godina takozvanom Kosovu, da se ne vraćamo, mnogo toga je dato i tako dalje, a mogli smo mnogo manje da damo. Dakle, sačekajmo ishod ove velike krize i preraspodele i mislim da smo se dobro pozicionirali. Ne uvodimo sankcije Rusiji, glasali smo za osudu ruske agresije u Savetu Ujedinjenih nacija. Ja lično bi bio srećniji da smo bili neutralni, ali poštujem zvaničan stav Ministarstva spoljnih poslova i da vidimo kako će biti. Mi ne znamo u ovom trenutku, niko ne zna šta će biti sa ukrajinskom krizom. Mi ne znamo, ali samo da vam kažem jedan detalj, ovo je veoma važno za javnost. Pobeda Lule Del Silve u Brazilu znači konkretno sledeće. Prethodni predsednik, on je sad novi predsednik starog Brazila, je kočio, tamo se donose odluke konsenzusom. Da, izgubio zbog korone, prema odnosu prema korone. Samo trenutak, BRICS plus. Sada postoje ozbiljni nagoveštaj. Dakle, ja imam određene informacije koje neću razotkriti izvore, ali koje su prilično pouzdane, da Centralna banka BRICS-a je spremna da daje povoljne kredite trećim zemljama
posebno se odnosi na Srbiju. Kako mi se nalazimo u jednoj vrsti i dužničkih makaza? Nama će prispeti da vratimo i Kinezima i ne znam šta, neke kredite sljedeće godine. Veoma je važno, ako imate alternativne mogućnosti dobijanja kredita od Centralne banke BRICS-a, recimo, koja nije uslovljena kao MMF, da vi morate da vodite te i te stvari. Ja bih uslove MMF-a, za kraj samo ovo da kažem, metaforički poistovetio anegdotski sa tesnom kožom ili ne znam kako se zove film, gde on cele noći ne spava, puši, pije da bi imao negativan test. Dakle, oni vam daju pare, ali utiču na vas. I ja sam ekonomista i dozvolit ćete da je izašla knjiga finansirana od Ministarstva nauke o našoj makroekonomskoj politici. Nadam se za reklamu nećemo izgubiti vreme. Ne, ne, ovo je institut. Imamo vreme. Ovo je napisao bivši ministar ekonomije Bojan Dimitrijević, to je meni čast da sam koautor sa njim. Profesor Komazec, kolega Pupić i moja ministra. Možete kupiti tu knjigu. Šta sam ja sada, ako sam ja razumeo, šta je bilo? Ne, nema veze. Šta sam ja razumeo da treba da... Bio bi dobro da budemo oprezni. U našem interesu je... Da budemo ispod kamena i da se krijemo, da ništa ne potpisujemo, da status quo na Kosovu ide nama u prilog, možda će da se napravi... Ako mene učete za reći, šta bih ja predložio? Dobro. BRICS Plus i onda mi umjesto u Evropsku uniju, tamo da uđemo. Vidite, sam to razumio. A ovako, ono što je moje skromno mišljenje, da mi prvo, to su rekli Srbi sa severa, sa Kosova, molim vas gospodo, dajte prvo zajednicu srpskih opština da bismo nastavili komunikaciju. To smo svi rekli. Dobro, to smo svi rekli. Nastavi temu odnos prema Americi. Ja bih ovo da... Americi. Baš to. Znači, šta nas čeka? Znači, prvo BRICS, to je po meni potpuno besmislena priča. Ja sam pre 20 godina mislio da BRICS može da bude nešto. Ti i ja smo imali jedan onaj dvougao u kome smo govorili o tome i ti si tad bio pametniji i više si znao. Sad sam te valjda dostigao malo sa znanjem i sa iskustvom u politici i znao si da BRICS neće uspeti, BRICS nije uspeti. BRICS je ništa. Traže mnoge zemlje da se počinu. Znači, nije tačno. Argentina... Znači, nije tačno. A kako nije? To je propaganda. Čitamo u novinama svašta. To je propaganda, znači najobičnija. Recimo, ekonomski odnos Brazila i Rusije je pao na ispod milijardu dolara. Znači, mi imamo 2,5 puta više sa Bosnom ili imamo veći ekonomski odnos sa Kosovom nego Brazil i Rusija između sebe. Ima novi predsjednik Brazila sada. Novi predsjednik Brazila ne može da vam, aj neću vama to da kažem. Njega su poslali Amerikanci u zatvor. Ali Srbima da kažem. Pa je pobedio. Ali Srbima da kažem. Da predsjednik u demokratskim državama ne odlučuje ništa za biznis, nego biznismen je odlučio o biznisu. I tako dalje. Znači, mađarski premijer Viktor Orban je sinoć rekao, moram da bi bio precizan, sinoć je rekao da je neophodno obezbediti da Ukrajina ostane suverena država, kako Rusija ne bi mogla da predstavlja pretnju Evropi. A u isto vreme, ako je to rekao... On je član NATO, Evropske unije, vodi računa o svojoj državi. Ali kod nas se medijski, kao što kažete da se medijski predstavlja sad kako treba, kako je Amerika više na našoj strani nego Evropska unija. Tako se kod nas medijski predstavlja da je Orban proruski, da nije za... A onda on da ovakvu izjavu sinoć. Dobro, i to neće biti u medijima. I da, vidjet ćemo da će biti u medijima. Šta je izvor te vesti? Šta je izvor? To je na konferenciji. On je rekao, on je na konferenciji uživo rekao. Vidiš, Milorad već sumnja. Ceo svet je to prenio. Ne vidim razloga da mi to ne objavimo. Ja kažem, objavite. Dobro, ali to što... Proverite sad vest koju sam ja rekao. To je realnost, a ovo je iluzija što rade medije. To pričam sve vreme. Znači, iluzija. Mi živimo u iluzijama. Iluzija je da nama može neki BRICS nešto da pomogne. Znači, mi prvo, jednu stvar, gospodine Petrović, nismo dinar para dobili od MMF-a zato što nismo povukli. Jer smo imali suviše, znači, ti odnosi sa MMF-om su da oni obezbede određena sredstva ako mi u javnom sektoru ne ispunimo što smo planirali, pa ih onda povučemo. Ali pošto je Srbija uspešna država koja u javnom sektoru to dobro radi, nismo nikada povukli ni dinar. Mi MMF-u ne dugujemo. Ali imamo te zaštitne aranžmane. Mi dugujemo Kinezima 4 milijarde dolara koje moramo sledeće godine da isplatimo. Ti su krediti nepovoljni, a to je BRICS.
Znači, Evropska unija... Ne, ne, zbog tih kredita koje moramo Kinezima i neće da nam daju odlaganje, morali smo ovog puta, ja mislim, da uzmemo pare od MMF-a. Mi smo uzeli pare, opet smo uzeli zaštitni taj, razumeš, mi smo potpisali... Ali će nam trebati za vraćanje. Mogućemo da ćemo ovaj put morati da povučemo. I ono što je od šejka uzeto. Ali mi zato imamo, pazite, mi kad pravimo prugu, zašto se više ne priča o pruzi Novi Sad, Subotica, Budimpešta? Pa radi se, kako se ne priča, radi se. Ne radi se deo Beograd, Novi Sad i završenje. Ja pričam onaj gore deo. Zar se ne radi od Novog Sada prema Subotica? Ovaj deo je rađen od ruskog kredita, koji smo u vreme Tadića podigli. Ali ovaj gore je trebalo kineski put, Svile ili kako se ono zove. Jeste. E, taj projekat je bankrutirao. Zbog 53 potrošene milijarde dolara nevraćene u Pakistanu. Taj projekat je bankrutirao u Šangaju, objavljen bankrut projekta i ništa se ne radi. I neće se ni raditi. Pojma sam što... Pa pričamo o Pakistanu da se... Zato što, ne, to je isti projekat kineski, taj put koji vodi, je li tako, objasnim strateški... A ovo je iz Luke Pirej. Tako, ima različitih... To je jedan fond, jel razumeš? Fond je jedan. Iz tog fonda je trebalo da se pravi... Fond je bankrotirao. Dobro, razumio sam. Odgovorno vam kažem. Nisam znao. Znači, pa niko ne zna. Kao što ne zna se da je 100.000 Kineza na ulici sad, ovog trenutka. Zbog korone. Pa, zbog... Zbog korone, zbog lockdowna. Zbog lockdowna, zbog zaključavanja. Ali šta je poenta? Nemojte da se bavimo državama koje nisu stabilne i koje nisu demokratske. Srbija, naši su preci ginuli da budemo deo demokratske Evrope. Uvek su to želeli. I to smo, oslobađali smo se od Turaka zbog toga. Ratovali u Prvom svetskom ratu zbog toga. Znači, Evropa je naša budućnost, a sastavni deo toga, to je u stvari nešto što mi nećemo da priznamo. Ne postoje zapad i istok. Ne možete, mi stalno se tim terminima... Kako ne postoje zapad i istok? Gde je Poljska? Gde je Poljska? Pa šta? Gde je Rumunija? Gde želi da bude Gruzija? Gde je Jermenija koja pre dva dana nije htjela... Istočno od nas, Rumunija i Bugarska, oni su zapad. Ali to je podela posle Drugog svjetskog rata. Ta podela više ne postoji. Postoji jedna Evropa i postoji nešto. Što je ime moje organizacije i zato se protiv njega borim. Sad ću ja vas... Postoji Evroatlantski svet. Taj svet je sa Amerikom. Samo dozvoli. Evroatlantski svet, bravo, odličan šlag. Mi moramo da budemo deo Evroatlantskog sveta. Najnovije rezultate istraživanja kažu. Čekaj. Ne. Daj, pusti Petrovića. 53% anketiranih kaže za članstvo su u Evroatlantskog azijskoj ekonomiji. Dobro, super. Zato što pojma nema. A za članstvo u Evropskoj uniji samo 46. Čuli smo. Čekaj. Izneo si tvrdnju. Čuli smo je pribili k znanju. Ovo nije propaganda. A to su oni koji su učili od vas. Vi ste bolje bili od njih 90-ih. A oni koji sad radili na televizijama, oni varaju narod. Vidite, i te sankcije Rusiji veći deo sveta nije uveo. Dakle, ali, ja se slažem, Evroatlantska zajednica je pokazala jednu svoju homogenost. Mislim, to je prosto činjenica. Amerika je uspela... Pa to je tržište od 183 miliona ljudi. Kore. Ova evroazijska... Ma to je besmisla. Ako ovo je vlada... Ovo su zvaniči podaci koje ne mogu ja da izmislim. Komrakov, ja ne negiram to. Milorade, pusti čoveka da priče. Ja ne negiram to. Sada su stvari vruće. Mi bi trebalo da sačekamo. Sačekajmo. Polako, sačekajmo, ja bih volao da ovo što je gospodin Dragomir Anđelković i Boris Tadić, što su nagovestili iz svojih izvora, nije tačno. Ja bih to volao. Oni su nagovestili da čak smatraju da postoji velika mogućnost da mi potpišemo sporazum sa Prištinom koji ne bi bio obavezujući u smislu Ujedinjenih nacija. Ja samo citiram njih. Samo nisi pravilno citirao. Šolcov, Makronov plan. Dobro. Po informacijama koje su izašle, jel tako, nezvanične, jel nikoga nije objavio, predviđa taj stav da se mi ne protivimo ulasku u Ujedinjenu naciju. A ovaj plan, po Anđelkoviću, nisam čuo Tadića, ali sam čuo Anđelkovića, kaže američki plan
nema čak ni to. Slažem se. Znači, ovaj prvi ne traži da priznamo. Ali šta on kaže? Nego da kažemo, vidi. Vi i ja smo gledali istu emisiju. Američki čak ne pominje Ujedinjene Nacije. Potpuno se vi i ja slažemo. Gledali smo jedno te isto. Gledali smo emisiju gospodina Anđelkovića na Novom standardu. Pretpostavljam. Ne. Ali on je nekoliko... Čim se slažete sa Ostojićem, to nije dobro. Vidite, ali ima jedna caka. Vidite, gospodo, ima tu jedna caka. Oni tvrde što nije lišeno osnova, tu bi stručnjaci za međunarodno pravo trebalo da reaguju. Sama činjenica da se vi nešto dogovarate što ima međunarodni karakter sa lažnom državom Kosovo, jok sa našom pokrajinom, može da ohrabri države kao što su Španija ili ne znam neke druge da ubrzaju svoje delimično ili potpuno priznavanje Kosova i Metohije, odnosno lažne države Kosovo. Dakle, mi bi trebalo po mom skromnom mišljenju što nije u našem interesu, ako sam dobro razumem, našem interesu je da što manje država prizna lažnu državu Kosovo i to je u našem interesu. Dakle, mi ne treba. A ko je odredio taj interes? Pa pazite, to se podrazumeva. Ljudi na glasanju, na izborima. Vidite. Ne možda se podrazumeva u naučnoj krugu. Vidite, podrazumeva se da što manje država prizna lažnu državu Kosovo. Najbolja anketa su izbori. To je tačno. Ja se nadam da je srpska... Ali u oči izbora idu ankete. Ako mogu još jednu rečenicu. Mi imamo jedan dodatan problem u našoj zemlji. Evo, radio sam 6 godina u Institutu za unutrašnju politiku, pa sam bio i izvršio sam politiku. Vidite, ovo nema veze sa diplomatijom, to je moje mišljenje. Mi imamo jednu političku scenu koja je prilično nerealna. Imamo jaku takozvanu žutu ekipu, znači bivše demokratske stranke. U čemu su oni jaki? 5-6. Oni imaju jedan deo biračkog tela. Kad ostojiš to pita, pa koje biračko telo imaju? Imaju neku snagu. Imaju neku snagu. Ostojiš to pita u mojim očima kad se ovo pita. Vidite. I imamo, gospodo, imamo vladajuće stranke, SNS i SPS, koje su načelno patriotske, ali nemamo u adekvatnoj meri patriotske stranke na krilu. Izvinite da dam neko moje mišljenje. Nemamo, dakle, dovoljno jaku centar jedan koji bi se zalagao za ozbiljnu alternativu. Ne o postojećoj formi koja usaglašava... Članstvo Evropske unije. Ne samo to, pazite. Nama je, po meni, najveći problem što mi u sadašnjem ekonomsko-socijalnom modelu imamo značajan deo neomonetarističke, neoliberalne ekonomije, odnosno vašingtonski konsenzus i šok terapija. To odgovara stranom faktoru, delu tajkuna i eventualno ljudima oko vlasti, a narod i država prilično stagniraju. To je stav, da kažem, i ovih autora. I o tome se nedovoljno govori. To su vrlo konkretne stvari. Ako mogu da navedem 2-3, 90% poslovnih banaka su u stranim rukama. Za ove vlade, dakle ove garniture, komercijalna banka je... A dobro, ali što ne napravite partiju, izađete s tim programom i evo Šešelj je, na primjer, izašao s programom da ukine izvršitelje, pa nije prošlo cenzus. Narodu baš izvršitelje ne smeta. Šešelj je preterivao, on je preterivao, sigurno da postoje intelektualci, kao što je Slobodan Antonić, Milo Lompar, Slobodan Reljić, Branko Pavlović, Aleksandar Pavić, mogu da i 100 nabere. Ali nemaju para. Ne dolaze se na vlast okruglim stolom. Ja imam pokret koji se zove pokret Svesrpskog ujedinjenja, da je 10 doktora nauka, mi nemamo sredstva da imamo prostorije u gradu. Znači, mi imamo jednu situaciju u zemlji, a ne kažem sad ko je kriv, da je predimenzionirana ova euroatlantsko žuta strana, vlast je bolja, oni nisu euroatlantski, oni su katastrofa, ali vlast i pušta neke lopte, da se tako izrazim, pušta neke lopte, a sa druge strane, patriotska opcija je razbijena. Pa za vije, onaj ko je za euroatlantsku budućnost Srbije najveći patriot. Gospodine Ostojiću, apsolutno. Ja sam mislio da je to. To je najveći patriot. Onaj ko je za euroatlantsku budućnost Srbije, to je najveći patriot. Gospodine Šormaz, onaj ko je protiv toga, on je izdajnik strani plaćanje. Samo se slažem sa njim, ništa. Evo. Složit će se i naša. Zamislite da je takozvana patriotska opcija, koja je kritična prema ovom modelu i više. Znači, ovo je jedan hibridni model. Ispravno ste rekli takozvana. Da. Da ona ima, recimo, neokenzijansku doktrinu i pozove najčuvenije profesore koji su za to. A niko te nije razumeo što se rekao. Ne, nemojte, on nije stvarno korektno. I grupi su se svi. A ti se ne obraćaš Dveri, obraćaš se građanima. Znate šta? Ali oni izlaze... Otišli smo u akademsku raspravu. Ne, ali ne mogu ljudi to da prate. Ljudi vrlo dobro razumeju. Ovde je... Da, ja pitam Šormaza, pošto on ima veze sa Amerikancima.
Čije, šta mi radiš, čovječe? Neko će me ubiti na ulici. Čovječe, pravio si neki okrugli sto, ambasador Hills leteo, bio kod Vučića i otišao kod tebe. Pa nije da otišao zbog mene, otišao je zbog okruglog stola. Pa otišao je da se obrati javnosti. Kome je bio i Šorman? Dakle, da, da se obrati. Ne, ja sam organizovao. On je organizator, ali ja sam organizovao. Dakle, da li si ti nešto čuo o tom američkom planu oko Kosova, u kome se, za razliku od Scholz-Macronovog plana, ne pominju ni Ujedinjene nacije? Ja sam pre pola sata rekao da o svakom planu treba da se pregovara. Naravno da postoji i mogućnost da se u planu uopšte ne nalazi ni članstvo Kosova u Ujedinjenim nacijama, to je da je, sad ću reći nešto što je realnost isto, nebitno s jednim američkim državama da li će Srbija da se sa tim složi ili ne. Jer kad se reši pitanje sa Rusijom, a rešit će se do proleća, pitanje sa Rusijom, Rusija će biti gubitnik i u Moskvi će se rešiti rat, a ne na frontu u Ukrajini, tako što više neće biti ova vlast u Moskvi kakva je sad, oni neće ni pitati Srbiju da li Kosovo, nažalost. Neće niko pitati Srbiju. To je realnost. To nam se dešava i dešavalo nam se u prošlosti. I nikako se nismo sa tim, ali je nama bitno da mi ne priznamo. Nama je bitno da se mi, a nažalost smatram da neće, ako dođe do toga, neće biti mogućnosti da se izjašnjavamo ili ne. A mi ne možemo ni da poguramo Kosovo u... Mi ne možemo ni da ga poguramo. Niti da sprečimo. Tako. Kad bi ga pogurali? Da. A ne možemo ni jedno ni drugo? Ne, ne možemo ništa, on kaže, ne možemo ni jedno ni drugo. Mislim, to je nezavisi, njegovo članstvo od nas. Članstvo. I plašim se da postoji, da se sve više, zato ja kažem da treba što pre da završimo pregovore koji bi bili korisni za Srbiju. Najviše bih volao. I zašto stalno insistiram da treba mi Albanci? Ali 20 godina i jedna i druga strana ne radi dobro. Od bombardovanja na ovamo. Kad smo mi bilo šta uradili, i ti si bio narodni poslanik, kad smo bilo šta uradili da popravimo odnose između ljudi, da ljudi shvate da nam je bolje da živimo zajedno. Kako? Te takozvane patriote, o kojima govori gospodin Petrović, takozvane, i on sam kaže da su takozvane. To nisu patriote, to su ruske patriote, to nisu srpske patriote. Ja sam patriota. Pa ne možete da negirate da nema srpski patriota. Ja sam srpski patriota. Pa i ja sam srpski patriota. Onda se slaži sa mnom da Srbija treba da bude deo evroatlantskog sveta, da Srbi treba ovde da žive, da se množe, da nas ima više, i da imamo prosečnu platu više od 2000 evra. Ovakvog evroatlantskog sveta se ne slažu. To je jedan jedini evroatlantski svet. Pa onda nisi srpski patriota. A znaš kako možeš da menjaš evroatlantski svet? Tako što ćeš biti u njemu. Pa da se budeš unutar njega da ga menjaš. A da budeš van njega da ga menjaš, ne možeš. Jel mogu nešto da pročitam nešto i da postavim pitanje, malo ćete se iznenaditi, od čoveka koji je pametniji verovatno bio od svih nas četvorice, dozvoljam to da kažem. To ti u svoje ime kaži. Možda o tebi. Ajde neka pročitam. U svoje ime kaže. Da, da, kao, a ne u moje. Evo ako. Davno je upozoravao Nikolaj Velimirović. Slušaj me pažljivo. To je onaj što je Hitlera... Nije taj ništa sa Hitlerom, nego on rekao vrlo važno. Što je rekao da je novi poredak. Rekao je ovako. A ti, Srbijo, kuda si pošla za Evropu? Ti nikada nisi išla njenim putem i nikad za njom. Ti si imala svoju misao, svoju veru, svoga gospoda i svoj put. Nazad na svoje, ako hoćeš da se spaseš i da živiš. Sve tuđe bljuvotine vrati se svome Hristu i on će te osvetiti i spasti. A to što je on rekao, to je tuđa bljuvotina. A to što je on rekao, to je tuđa bljuvotina Ruske. Za jednog sveca kažete. Tako je, to je tuđa bljuvotina jednog ruskog popa. Mani se opet istorije. Od kad si ti kao komunista, sad mi vladike tu citi. On je doktorirao na Oksfordu. Pa nemojte, vređete jednog vladiku. Nije bio ruski pop. Nije bio ruski pop. Cela pravoslavna crkva je u to vreme bila. Pa nemojte, molim. Ne, ne. Vladika koji je rehabilitovan. Vladika
godinama i o njihovim mišljenjima. Pusti Milorade, znači, to mene sad si otišao u 30. godine. Stvarno si rekao... Ali ovo je vrlo važno. I šta to? I što je rekao? To on, to je tačno. Znači, nismo trebali da prihvatamo... A zašto? Znači, nismo trebali da prihvatamo francusku i američku pomoć i da se oslobađamo od Austro-Ugarske. Znači, nismo trebali da prihvatamo svu pomoć, koju nismo trebali Tumanova jaja da jedemo. Ja samo podsjećam šta su umni ljudi rekli o Evropi. Čuli smo, primili k znanju. Kao što je Savet bezbednosti primio k znanju Ahtisarin plan. Kao što mogu da pitam i Šormaz za danas, zašto danas ćute naši umni ljudi? Zašto danas ćuti srpska inteligencija? Ko kaže da zašto ćuti prece? Pa evo čovjek intelektualac došao ovdje. Ne, svaka va. Dva doktorata. Ne, svaka. Evo, svaka njemu čast. 28. septembra na FPN. Svaka njemu čast, ali ja pitam. Dobro, zašto ćuti srpska akademija nauka? Zašto se čuje samo Matija i tako dalje? Zašto nema Matije Bećković? Ne, samo oni, nego samo njih. Zašto se, kako se zove predsjednik srpske akademije? Predsjednik srpske akademije nauka. Ako mogu... Zašto nikad ništa vidite nije rekao? Kako nije rekao čovjek, rekao Kosovo nije naše više. Evo pošto je... To je rekao, jel? Pa jeste. To je. I dao ostavku. Ne, to je rekao davno. Da. Nije, to je vidite, dao ostavku. Bilo je, možda ljudi ne znaju, bilo je, mislim, 10. oktobra, Matija Bećković, Miloš Ković, Miša Đurković, ne znam, bilo je još nekoliko intelektualaca. To je ona deklaracija, je? Jeste, bile su tri parlamentarne stranke i oni su dali jednu platformu. Međutim, i eto moj mali pokret, i mi smo se zainteresili da to podržimo, i mi smo bukvalno ulovili te ljude i pitali, pa dobro, kad će biti sljedeći skup? Jer biste nešto formirali i verujte mi, čak sam bio u nekim emisijama sa nekim ljudima i to je voz bez dnevnog reda. Dakle, pitaj ovoga, ne znam, ja ću da pitam. Znači, pazite, oni su se skupili. Jer se to zove zavlače. Ja ne znam, ali ja bih sad njima postavio pitanje, pošto smo javne ličnosti ovde. Gospodo, vi ste 10. oktobra organizovali jedan skup, pozvali ste tri parlamentarne stranke i rekli da je otvoreno za sve druge koji hoće pojedince pokrete. Ja sam bukvalno njih vukao za rukav i pitao šta će biti. Evo, mi smo spremni da to podržimo, šta god je. Oni smo rekli, e, znate šta, ja ću da ne prenosim sad moje razgovore sa njima. I sad prosto dolazimo u jednu situaciju, ono što sam rekao, stiče se utisak politikološki da bi ta grupacija mogla da ima uspeha na izborima. Tako zvanih patriota. Recimo, dobili bi više, ali oni... Zašto stvarno dozvoljete? Vređeš te ljudi. Oni izlaze... Petrović je govorio to. Gospodine, evo, navešću vam čisto politikološku stvar. Evo, recimo, ako Dveri, koja negde simpatišem, nisam protiv njih, nisam ni za njih, ali su mi simpatični. Ako oni imaju 4-5 stvari, koje je ekonomski model, Kosovo, migranti i tako dalje, i sad idu izbori. I oni ulaze u koaliciju sa raspuklim krilom monarhista i kažu, mi smo monarhisti. Znači, oni... I šta je bilo sa tim monarhistima? Znači, te patriotske grupe se dosta čudno ponašaju. Svaka ide za sebe. Radulović je sam izašao na izbore. Ja sam bio sa njima i razgovarao i sa Stamatovićem i pitao da li ljudi očekujete da sami možete da pređete cenzus. Zašto se ne udružite sa generalom Delićem i to? Dakle, jednom rečju, patriotska odgovorio koji je bio poslanik. Dakle, general Delić je postao poslanik. Ali mogu u političkom sistemu i obavljanje politike, znači, nisu čudne stvari. Nigde u svetu se visoki akademici, znači akademici, doktori nauka, ne bave politikom. Evo vam, u Americi će vam biti republikanci koji se bore biznismen. Pa ja i ne kažem politiku, mogu da završim i potroče na vreme. Izvoli na vreme. Ili DeSantis koji je ratni vojni veteran, ofici. Znači, ljudi, ne bave se, ali oni daju određeno mišljenje, stavove kroz naučne radove, kroz medije i tako dalje. Koliko ljudi to prate, eto je druga stvar. Kod nas je problem što ne možete te stavove da čujete, ne možete da ih vidite. Pa ima ih, ja znam ljude koji ću, ja ću vam navesti Euroatlantiste sad 10 kao onove druge. Izvinite, čuveni Milo Lampar, koji je čovjek za svaki ugled, održao konferenciju za štampu i Beta je prenela njegovi kritički stav u vezi o Kosovo i Metohije. Izvinite, pošto ste me vukli za reč, i ja ne znam da li je to neko preneo sem Novog standarda. Izvinite, pričamo u medijima. E, vidiš, Milorade, čuo si odgovor zašto ćute intelektualci. Čuo sam sve. Pitanje ti je bilo onako šano dušo, ali nema veze. Čekaj, pusti to šano dušo. Imamo važnu informaciju za goste. Pre svega da vama zahvalimo na učešću u razgovoru.